Hvala mnogo, Nevena. Ona je Lenka Duđerski u filmu Santa Maria della Salute, a uskoro ćemo glumicu Tamaru Aleksić gledati, tačnije slušati, kao štrumfetu u novom animiranom nastavku priče o simpatičnim plavim stvorenjima. Tamara je upravo sada u studiju gde radi na sinhronizaciji štrumfova, a sa njom je i naš Danilo, koji će nam dočarati kako izgleda njen današnji dan. Danilo ili neki štrumf. Danilo, gde si? Pa čao Majo, kako si, šta radiš? Čestitam ti Majo što si postala omiljena voditeljka, svaka čast. A sada ćemo da vidimo šta kaže Tamara, da li sam dobar štrumf. Smeješ se, Tamara? Moram malo. Moraš malo? Da. Ako nam zafali za nekog štrumfa, eto moj glas. Ili ako zafali novinar, evo, može da te zameni štrumf. No dobro, svakako je lepše rešenje. Kako je biti štrumfeta, to mene zanima. Divno. Toliko sam radosna od kako sam počela da radim. Deo Vujke to divno režira i divno vodi kroz celu priču i naravno daje glas i Gargamelu. I stvarno vraćam se kući i mnogo sam veselija nego inače. Idem okolo i isprobavam raznorazne neke forice. Tako. Kako će zvučati štrumfeta nova? Preslatko. Preslatko. Nije, zato što je mnogo slatka. Ja nisam baš iskreno mnogo voljela štrumfove kad sam bila mala, ali sad pošto sam odgledala ovaj film, zaboravim da izgovorim svoju repliku, jer kao sačekaj samo da vidim kao do kraja, jao što je sladak zeka, jao što je slatka, kako je smiješna ova štrumfeta. Ovo je zapravo film o njoj i o njenom pronalaženju sebe. Sada čuveno novinarsko pitanje kad igraš bilo koju ulogu u pozorištu ili sad na filmu jeste, eto, koja je tvoja sličnost sa likom koji tumačiš kada je reč o štrumfeti? Pazi, imate istu boju kose. Za početak, ali ne, mislim da sličnost između štrumfete i mene je, kako je to čudno, mislila sam da to nikad u životu neću izgovoriti, je u tom traženju sebe i to neke stvari koje idu pod rukom, jer kao ode kod jednog da napravi tortu, ispostavi se da ne ume ni tortu da napravi. Pokuša da gunđa, ispostavi se da ne ume ni da gunđa. Tako da milion stvari je spremna da se oproba u njima, a nije baš sigurna da li ono može da promeni gumu na automobilu ili ne. Pazi, nikada u životu ja mislim da nije imao neko ovakvu analizu štrumfetinog lika. Zato što je, znaš, i koliko je slatka. Ti zaboravljaš činjenicu koliko je ona slatka i koliko je zapravo inspirativna. Evo, sedimo već 2 dana. Zato neću što su tebe izabrali da pozajmiš glas. Jo, mnogo ti hvala, baš si simpatičan. Pa, ali stvarno je uživanje. Evo, 2 dana smemo se kao nenormalni. Hvala ti, najlepše, mi jedva čekamo da vidimo ove štrumfove u bioskopima, Majo, a ovo je naš novi kolega od danas. Kada se neko razboli, ima neko da nas i menja. Hvala Danilo mnogo, hvala i Tamari. Ko peva zlo ne misli, to je